Mornar Popaj. Grčka vicologija. Zatvorite oči, otvorite usta, stiže fino iznenađenje. Šubida, šubide, imam spanać za sve vas. Evo, izvolite, pepej, pipaj, papaj i pupaj. Ali mi mrzimo spavać. Ha? Morate da jedete spanać ako želite da budete snažni, kao vaš praujak Herkul. Herkul, naš ujak, on je bio velik, on je bio snažan. Sve to zbog spanaća koji je jeo. Naravno, to je istorična činjenica. Ispričat ću vam priču kako se sve desilo. Bilo je to jednom, nekada davno, u dalekoj udaljenoj zemlji živeo je najjači čovek na svetu i najbolji prijatelj ljudi. Herkul. Jednog dana dok se Herkul vozio u svojoj kočiji, video je kako ptić pada sa drveta. Iskočio i potrčao da vidi šta se desilo. Sada, da bi pomogao ptičici, morao je da postane jako snažan. Zato je uzeo čen belog luka i pomirisao ga je. Koristeći svoju snagu, vukao je i vukao i vukao veliko drvo u zemlju. Herkul je bio mnogo snažan, ali i veoma nežan. Ako je od belog luka postao snažan, da se tu uklapa spavać. Ne prenagljujte sa zaključcima, niste sve čuli. Kao što sam rekao, jednog dana veliki, tvrdoglavi siledžija doselio se u Herkulov komšiluk. Znači, Herkul je navodno najsnažniji čovjek na svetu. U mojim rukama smrvit će se kao gromen zemlje. Beži! Trči! U pomoć! Herkule! Herkule! Izazivam te! Prihvatam! I tako je Herkul prihvatio izazov siledžije da dokaže svoju snagu. Probaj ovo, švrćo! Ujka Popaje, još uvijek si ne spominje spavać. Ne prekidajte me, nisam još završio. I tako, na planini naspram planine, ljudi su se takmičili u sirovoj snazi. Spreman? Pozor! Sad!
mislim da će to rešiti stvar. Sad ću ti ja pokazati. Moja snaga. Malo ću da te oduvam i gotov si. Spanać. Spanać. Čudan korovova biljka. Povratila mi je snagu. Kako si povratio snagu bez belog luka? Bolje od belog luka je spanać. I tako je Herkul izbacio velikog siledžiju iz grada. Zato, dečice, morate da jedete spanać. A? Priča je bila gomila spanača. Sladoled je prava stvar. Ja si u pravu, druže.